Prvo da vam čestitam. Da vam čestitam na tome kakav ste tim napravili. Koliko mladih igrača ovde ima, što je za selo veoma važno. Dosta i više odigraju stari. Vaša ekipa je pravi primer na koji način treba praviti odnos u selima. I kad je fudbal u pitanju, ali i sve drugo. Mladi na selo, time će selo biti mnogo jače. Svaka vam čast. Hvala. Znači, zahvaljujem se opet na čestitkama. Odigrali smo fenomenalno, ja sam prezadovoljan. Znači, šanse i na jednoj i na drugoj strani, iskoristili smo malu nepažnju njihovu, znači dali smo dva gola brza, tako da rezultat je došao sami po sebi posle. Na tribinama je celo selo bilo, što znači da imate podršku. Baš tako, znači svi su uznati, baš zbog koji su. Pa da vam kažem, ja vas očekujem iduće godine u zoni. Nadamo se, ali sve zavisi od finansijske situacije. Zasluženo, čestitam, potpuno zasluženo.